Prošle nedelje u Zrenjaninskom narodnom muzeju otvorena je izložba pod nazivom Od Tihuane do Tetkane, posvećena istorijatu rock'n'roll scene ovog grada, tačnije vremena kada je nastajala, 60. i 70. godina prošlog veka. Puno ljudi i velika gužva na otvaranju izložbe dokaz su da je Zrenjanin oduvek bio rock'n'roll grad, a možda nekada i više nego sada. Nekadašnji sugrađan Milenko Adamov, koji sada živi i radi u Beogradu i negde prošle godine je došao kod nas u muzej i predložio nam je i nama se zaista izvidela ta ideja, tako da smo krenuli u tu priču zajednički i zaista ni mi nismo iz početka očekivali da ćemo dobiti, da ćemo imati ovoliki broj eksponata, krenule su neke dve, tri gitare, evo došli smo do 14. Tu je pet pojačala, tu su radioaparati, gramofoni, magnetofoni, Vespa, crno-beli televizori i naravno brojne priča po temama o sastavima, o tom vremenu, gde se zabavljalo, gde se igralo, šta se čitalo, šta se gledalo, od koga se učilo. Tako da smo eto pokušali da zaista u ovoj godinu dana koliko je trajao rad na ovoj izložbi i prezentujemo ono što jeste osobeno zrenjaninske priče, ali verujem da bi ovakva priča mogla da se potpuno prikaže u bilo kojem gradu naše zemlje, jer sve počinjalo sa tim Radio Luksemburgom, sa sastankom u 9.5, sa gledanje filmova Cliff Richard, Shadows i onda osnivanje sastava i to je već uđe u istoriju. Ja poslednjih 10 godina aktivno odgovaram neke institucije da napravimo rock and roll muzej naše muzike. Zašto? Ljudi umiru. Nikola Karaklajić je umro. Sve, kompletna njegova dokumentacija je bačena. Ja više moju dokumentaciju nemam gde da čuvam. Čuvam je, nažalost, na uštrb mnogi stvari u kući. Pitanje dana kad ću ja umreti. Šta se desilo sa dokumentacijom Mileta Veljkovića iz Požareca, Vlade iz Kruševca, šta se desilo sa dokumentacijom Branka Vukojevića iz Beograda? Ovde je i Nikola Nešković. Greota što njegova dokumentacija se ne sistematizuje. Mi to dugujemo ne samo našim vremenu, nego generacijama koje sada preispituju muziku i kulturu 60. i 70. Znate zašto? Zato što je to najveća kultura u 20. veku. Tako mi, draga, znaj, izgledaš ti dok se smješkom promatraš svijet. Da li se može očekivati možda da se nastavi sa nekim tim bližim decenijama, 80-ima? Pa verovatno da da, ali ćemo da malo sačekamo da za muzejski, za neka muzejska pravila treba da prođe neka određena distanca, pa ćemo i mi malo sačekati, a onda svakako, i to sam rekla na otvaranju, zrenjaninski rock and roll su i Instant Karma, i Oružan protiv otmičara, i oni sastavi iz 80-ih godina. Tako da se ja nadam da će to moći u nekoj kasnijoj, u nekoj bližoj kasnijoj budućnosti da dobijemo i takve neke izložbe.